već ste se pukli. Molim? Pa kud prije ste to napravili? Pa ti ni minutu ne možeš zdržati. Šta radiš ti ovdje? Izlazi van. Prosti, ljudi, sad ću njega izvući. Ajmo ti, Tabak! Kapsi ih! A zbog čega? Kapsi ih kad ti kažem, bar lisice, ajde. Dobro, ne mogu samo tako hapsiti ljude, šta je tebi? Kapsi ih zbog seksualnog dijalekta. Delikta! Zbog čega? Stvarno, nisi normalan. Ja mi vole ljudi hapsi, šta je tebi, daj se saberi. Dobro, onda ćemo ih pustiti da se obuku. Ajmo, aj brže malo, brže! Stvarno, krete. Velimire, oprosti. Onda te oprosti. Mi ćemo se. Milena, vrati se ovom, da te uhapsim. Milena! Evo, zbog čeg se meni ćevape hlade? Pustite me na miru. Milena, čekaj! Željko, šta se događa? Ne mogu se, Suzana! Pa, Željko! Milena! Pa, približi mi se još malo i dobit ćeš ovom tenisicom u glavu, kunem ti se. Pa jesi dobro, ali te mogu pomoći. Jedino kako ti meni možeš pomoć je da odeš svojoj mamici pod suknju, a mene ostaviš na miru. Zauvijek. Milena, tenisica ti je ostala, Milena! Briga me!